9. novembar 2024. Dnevni horoskop. Ovan, horoskop opšti. Dan možda neće početi baš dobro. U prvom poluvremenu mogući su problemi na poslu i manji domaći nesporazumi. Naročito će teško pasti ljutitim ovnovima koji nisu navikli da kontrolišu svoje emocije. Takvi predstavnici znaka ponekad izazivaju sukobe. Ali situacija će se uskoro promeniti na bolje i nećete morati ništa da uradite za to. Osjećajući da se uticaj pozitivnih trendova povećao, odmah ćete poželjeti da uradite nešto korisno. I to je tačno, postoji šanse da uspete u mnogim stvarima, uključujući i one teške. I možete pomoći mnogim dobrim ljudima. Horoskop posao. Očekujte turbulentan dan koji će vam doneti satisfakciju na poslu ovaj put. Imaćete veliko prijatno iznenađenje, pa se savjetuje da podelite svoje iskustvo sa ostalim članovima ovaj put kako bi izgradili lojalnost. Horoskop zdravlje. Ovog dana morate obratiti pažnju na svoje zdravlje, mogući su problemi sa kardiovaskularnim sistemom. Također, danas ne bi trebalo da posećujete kozmetologe, šminkere i druge specijaliste, postoji velika verovatnoća da dobijete rezultat koji nije onaj koji ste očekivali. Vredi više pažnje posvetiti jednostavnim kućnim kozmetičkim procedurama, pripremajući maske za lice i kožu glave od prirodnih sastojaka. Horoskop ljubav. Na današnji dan, ljubitelji ovnoga su zavisne strastvene prirode i lako mogu da izgube osjećaj za meru. Mnogi predstavnici znaka će pre svega imati svoje potrebe, ali će biti veoma teško ignorisati njihove postupke ili im nešto odbiti, previše su vatreni i harizmatični. Vik. Horoskop opšti. Vaši diplomatski talenti danas posebno dolaze do izražaja. Zahvaljujući njima, moći ćete pomiriti one koji su u svađi, pomoći veoma različitim ljudima da pronađu zajednički jezik i dogovoriti se o zajedničkim akcijama. Moguće je obnoviti dugogodišnje poslovne veze, što se ispostavilo kao veoma korisno sa profesionalne tačke gledišta. Dan je pogodan za rešavanje važnih organizacionih pitanja, pripremu dokumenata, kontaktiranje državnih organizacija. Možete prevazići probleme koji su vas ranije zbunjivali. Možda postoje poslovni predlozi koji mogu promeniti vaše planove za budućnost. Horoskop posao. Uspeh vas očekuje u svakom poslu koji uključuje mentalni rad. Malo je verovatno da će postojati neko ko se bolje razume u komercijalne poslove, preduzetništvo i biznis od vas. Vaša karijera će krenuti. Ako ste šef, onda će vaši podređeni rado slediti vaša uputstva. A ako ste podređeni, onda ćete najverovatnije biti unapređeni. Ovog dana ćete imati neverovatnu sposobnost da naučite strane jezike. Horoskop zdravlje. Ove nedelje treba računati na odličnu fizičku formu. Da biste ga održali, možete se baviti gotovo bilo kojom vrstom sporta. Međutim, ne treba koristiti razne aditive za hranu, oni mogu negativno uticati na vaše zdravlje. Događaj ove nedelje, na ovaj ili onaj način, uticat će na vaše mentalno stanje, trebalo bi da pokušate da ne radite previše i da se ne sukobljavate. Horoskop ljubav. Zvezde poručuju Viku da danas manje nesuglasice nisu tako bezazlene, uključujući i one koje se odvijaju u tišini i ostavljaju prostor za nagađanje. Ako ste ujutro bili sarkastični, prekršili pravilo ili niste stupili u kontakt, uveče će to uticati na vezu. Ne pravite dramu oko trivialnih stvari. Blizanci. Horoskop opšti. Povoljan dan koji obećava uspeh. Dobro se nosite sa različitim zadacima, ponekad pronalazeći originalna rješenja o kojima drugi nisu razmišljali. Mogu se pojaviti neobične ideje u vezi sa poslom ili poslom. Neki blizanci će smisliti kako da pretvori hobi u novi izvor prihoda. Druga polovina dana je pogodna za komunikaciju sa voljenima, susrete sa prijateljima, porodične događaje. Neće biti nesuglasica niti bilo kakvih napetih trenutaka. Brzo pogađate želje i snove onih do kojih vam je stalo. Horoskop posao. Sve u svemu, dobar dan u smislu posla i karijere. Vaši šefovi će vas ceniti, a kolege će slušati vaše mišljenje. Postoji šansa da dobijete novu poziciju koja će doneti zadovoljstvo.
Nezaposleni vikovi danas imaju srećnu šansu da nađu posao iz snova. Glavno pravilo je aktivnosti uporna potraga za željenim poslom. Horoskop zdravlje. Povoljan dan za bilo kakve poduhvate i odlučne akcije, danas se možete nositi sa bilo kojim rizikom, pod uslovom da ne požurujete stvari. Neki ljudi vas mogu podsjetiti da pazite i ostanete zdravi, pa poslušajte njihov savjet. Čuvajte se preopterećenja kičme, danas je bolje da se više krećete da biste ublažili grčeve i stagnaciju krvi u ovom delu tela. Horoskop ljubav. Danas su blizanci u potpunosti za iskrenost u odnosima, ali ljudi, okolnosti ili sopstvene iluzije teže da ih odvedu na krivi put. Iskrenost i direktnost mogu biti nemogući kako zbog spoljašnjih razloga, tako i kao rezultat upornih ličnih zabluda. Bolje je otkazati datum. Rak. Horoskop opšti. Odličan plodonosan dan, velikodušan sa novim mogućnostima i otvarajući uzbudljive perspektive. Ne plašite se eksperimentisanja, rado isprobavate nove stvari, rizikujete ako situacija to zahteva. Ljudima oko vas se sviđa vaš stav, mnogi nude pomoć i podršku. Biće i onih koji žele da vas bolje upoznaju. Verovatni su prijatni događaji u porodici, ali i promjene na bolje u odnosima sa ljudima koji su vam posebno dragi. Sada dobro razumete svoje voljene, pokažite popustljivost prema njihovim slabostima i nađete način da izbegnete nesuglasice. Horoskop posao. Efikasno planiranje će vam pomoći da se nosite sa njima. Horoskop zdravlje. Meditacija vam može pomoći da se opustite. Horoskop ljubav. Moguće je da ćete danas moći u potpunosti da cenite karakter svoje voljene osobe. Nije iznenađujuće ako želite da u potpunosti podelite svoje osjećanja sa svojim partnerom i zaista postanete njegova srodna duša. Usamljeni rakovi će imati romantična iskustva na ne tako romantičnom mestu. Lav. Horoskop opšti. Vredi požuriti. Početak dana bit će zanimljiv i plodan, podjednako pogodan za samostalan rad i učešće u nekim zajedničkim projektima. Lako ćete naći zajednički jezik sa drugima, ostaviti dobar utisak na one koji su obično kritični i primetiti samo tuđe mane. Druga polovina dana bit će znatno mirnija. U ovom trenutku vredi raditi poznate stvari, nešto neumorno i razumljivo. Možete napraviti male kupovine, ali samo bez žurbe, mirno birajući ono što će vas usrećiti. Horoskop posao. Očekujte jako prijatne stvari, jer ćete možda biti dodatno nagrađeni za ono što ste od srca uradili na polju posla. Neko je sve to posmatrao pa je došao red i da vas nagrade. Moguće da ćete dobiti poklon u znak pažnje. Horoskop zdravlje. Problem koji vas muči već duže vreme može se vratiti da vas proganja. Glavni problemi ovog dana bit će vezani za ishranu i konzumiranje nekvalitetnih proizvoda, pa pazite šta kupujete u prodavnicama, jedite samo ono šta ste sigurni. Dan je pogodan za post i dijetu. Čuvajte se začinjene hrane i zloupotrebe alkohola. Horoskop ljubav. Lavovi na današnji dan ne bi trebalo da ignorišu nove note u načinu komunikacije svog partnera, posebno ako deluju neobično i alarmantno. Zvezde savjetuju slobodne lavove da prestanu da flertuju čim stranac poprimi neprikladan ili čudan ton. Devica. Horoskop opšti. Pokušajte da razgovarate više sa drugima. Danas ljudi, ponekad ne želeći ili primećujući to, podele sa vama neke zanimljive informacije, daju odličan savjet između njih ili predlažu razumne misli. Iz dalega će verovatno stići dobre vesti, vesti od ljudi za čiju ste sudbinu bili zabrinuti. Usred dana planovi se mogu neočekivano promijeniti i bit će vam drago zbog toga. Dan je odličan za bilo kakve improvizacije i eksperimente. Uspete da smislite nešto što nikome ranije nije palo na pamet. Ljudi oko mene se dive ovome. Horoskop posao. Čuvajte se žurbe i rizičnih radnji, danas vam mogu štetiti. Pokažite karakter, verovatno ćete morati da delujete aktivno ili da ispravite neke greške i greške iz prošlosti. Ne očekujte rekorde od sebe danas, malo je verovatno da ćete biti raspoloženi za inicijativu. Mogući su sukobi i nesporazumi kod drugih. Horoskop zdravlje. Ako danas počnu da vas muče neke tegobe, onda obratite pažnju na terapiju koja koristi razna esencijalna ulja.
Arome esencijalnih ulja pomoći će vam da steknete pravo raspoloženje, napunite baterije ili se opustite nakon napornog dana na poslu. Horoskop ljubav. Zaljubljene device ovog dana treba da budu osjetljivije na raspoloženja voljene osobe i na nijanse sredine u kojoj se spoj odvija. Preterani narcizam i zanemarivanje njegovih potreba neće zaobići osjetljivog partnera. Malo je verovatno da će nesuglasice i nesporazumi biti potpuno zaboravljeni. Vaga, horoskop opšti. Nemojte žuriti u kupovinu ili donositi finansijske odluke, a da o svemu ne razmislite. Budite posebno oprezni sa primamljivim ponudama novih poznanika, postoji rizik da će pokušati da vas obmanu. Inače će dan biti povoljan. Brzo ćete se nositi sa svojim uobičajenim zadacima. Biće vremena za odmor i zabavu, komunikaciju sa voljenima. Biće korisno promeniti okruženje i šetati novim rutama. Neke vage će biti pozvane na neobične i veoma zanimljive događaje. Moguće je poznanstvo od kojeg će početi lepa ljubavna priča. Horoskop posao. Izuzetna poslovna šansa koju imate danas nemojte da propustite, jer nije vredno pažnje ovo do sada što ste radili. Novi početak se vidi kroz vaše polje posla. Finansijski možete biti manje više zadovoljni. Horoskop zdravlje. Ako već dugo planirate da se podvrgnete važnoj operaciji ili oblikovanju tela, onda to možete učiniti danas. Sve će biti uspešno, a period rehabilitacije će biti lak i bez komplikacija. Danas možete posjetiti frizera i probati nešto sasvim novo. Svaki eksperiment sa izgledom bit će prilično uspešan. Horoskop ljubav. Danas vam se može učiniti da vaša voljena osoba pokušava da nametne svoju tačku gledišta. Pokušajte da se smirite i shvatite da su sve ovo plodovi divlje fantazije. Usamljene vage na ovaj dan će uspešno uraditi nešto što je ranije izazivalo poteškoće. Škorpija, horoskop opšti. Imat ćete vremena da uradite 1000 novih stvari, sjajno završite ono što ste davno započeli i nađete izlaz iz nejasne situacije. Na brzini kojom rešavate probleme može se samo pozavideti, malo je verovatno da se neko može uporediti sa vama. Međutim, ponekad čak i morate da se odmorite. Vredi naći vremena za ovo popodne. Ćaskanje sa prijateljima je inspirativno. Ljudi koje dugo poznajete često dele zanimljive ideje ili predlažu nešto novo. Oni koje danas prvi put sretnete verovatno će želeti da se sprijatelje sa vama što pre. Horoskop posao. Držite svoje poslove pod kontrolom. Ne delegirajte svoja ovlašćenja nikome, jer ćete svoj posao raditi bolje i bolje od drugih. Ako imate kreativnu profesiju ili je vaša aktivnost vezana za slobodan raspored rada, očekujte veliki javni uspeh. Horoskop zdravlje. Jedite pravilno i obratite pažnju na fizičku aktivnost. Horoskop ljubav. Pre nego što kritikujete objekat svoje naklonosti, pokušajte da pravilno razumete motive ponašanja vašeg partnera. U suprotnom, možete stvoriti dodatne probleme i ne napredovati u rešavanju postojećih. Usamljenim škorpijama je preporučljivo da izbliza pogledaju poslovne partnere. Strelac. Horoskop opšti. Ne pokušavajte sami da rešite sve probleme. Ovaj dan je mnogo pogodniji za saradnju i timski rad. U posao je moguće i potrebno uključiti stare i nove poznanike, prijatelje i rođake. Dobit ćete ne samo pomoć, već i emotivnu podršku, što će biti posebno važno. Sve ljubavne priče koje počnu na današnji dan mogu postati ozbiljne koliko god želite. Ipak, bolje je ne žuriti stvari, već ih pustiti da se razvijaju svojim tempom. Vaša inicijativa nije uvek odgovarajuća. Horoskop posao. Nema potrebe da se žuri danas. Što brže strelac obavi posao, to će nastati više poteškoća. Na ovaj dan, inspiracija je vaša prednost, ali odložite svoje ideje. Verujte u najbolje i sve će uspeti. Zlobnici i neprijatelji će smišljati spletke, tako da vam pažnja i oprez u nepoznatoj atmosferi neće naštetiti. Uveče postoji mogućnost neplaniranog sastanka. Izbegavajte da završavate teške projekte popodne, jer ih možete propasti. Horoskop zdravlje. Neozbiljnost predstavnika znaka primorava ih da uvek deluju na štetu svog zdravlja. Glavni uzrok bolesti strelca je ekstremna razdražljivost.
Zvezde vam skreću pažnju na vodene sportove. Voda smiruje nerve i tonira umorno telo. Za procedure je pogodna kontrastna kupka sa biljnim decokcijama ili odlazak u bazen. Zaokupite svoje misli razvijanjem zdrave ishrane za sebe. Negativni životni faktori dugo su potkopavali vaše blagostanje prekomernom masnom hranom i banalnom lenjošću. Horoskop ljubav. Danas strelci uživaju u uspehu kod osoba suprotnog pola, a često su ispred njih u inicijativi. Harmonija će biti ojačana u srećnim parovima. Zaljubljeni strelac će imati vremena da ode na nekoliko sastanaka ako žele. Započinjanjem romana moći će za sada da sakriju svoje lične tajne ili sumnje. Jarac. Horoskop opšti. Ima mnogo posla, a teško je koncentrisati se na stvari. U glavu vam se uvlače strane misli, a ljudi oko vas odvlače pažnju razgovorima. Osim toga, pojavljuju se novi zadaci, a nije uvek jasno da li ih treba odmah rešavati ili se mogu odložiti za kasnije. Malo je verovatno da bi neko drugi mogao da se ponaša racionalno u takvim uslovima, ali vi možete da se nosite. Prethodno znanje i iskustvo pomažu. Prijatelji daju odlične savete. Pokušajte da ne brinete ako nešto odmah ne uspe. Istrajnost daje plodove i daje šansu da se situacija koja je ranije izgledala gotovo beznadežna radikalno promeni na bolje. Horoskop posao. Na kraju dana, jarčevi će na poslu biti nezamenljiviji nego ikada. Komponente uspeha danas biće kreativna inicijativa, kao i posvećenost poslu. Možda ćete radikalno promeniti svoju sudbinu zahvaljujući zanimljivoj ponudi menadžmenta. Šta god da se desi danas, nemojte biti previše zahtevni prema sebi i drugima i prihvatite okolnosti kakve jesu. Vaše finansijsko stanje danas neće izazvati zabrinutost. Samo budite izuzetno oprezni u svojim oštrim izjavama. Horoskop zdravlje. Danas je vaš nervni sistem u opasnosti. Razlog za to može biti stalni stres, hronični umor i nedostatak sna, kao i neredovna ishrana. Hitno vam je potreban dug i kvalitetan odmor, inače bi se sve moglo završiti nervnim slomom. Povoljan dan za fizičku aktivnost, jer vaše telo ne može da živi bez nje. Dobro rešenje bi bilo odlazak u teretanu. Lagane vežbe će koristiti nervnom sistemu, kao i celom telu. Horoskop ljubav. Trenutni položaj planeta govori da se na današnji dan jarcima može otkriti nešto što je do sada bilo skriveno iz daleke prošlosti vaše srodne duše. Pokušajte da ne pravite veliku stvar oko toga. Ako ste i dalje slobodni, verujte u svoj šarm i ponašajte se hrabro. Vodolija. Horoskop opšti. Pokušajte da ne brinete o komentarima koje drugi mogu dati na početku dana. U ovom trenutku ćete biti posebno osjetljivi i možete preterano reagovati čak i na potpuno nevine izjave. Bolje je da se usredsredite na samostalan rad, uradit ćete to dobro, a vaše raspoloženje će se odmah poboljšati. Druga polovina dana bit će lagana, sadržajna i povoljna. Pogodan je za romantične sastanke, prijateljske sastanke i neke porodične događaje. Mogući su neočekivani pokloni. Horoskop posao. Iznenađenja nikad dosta, pa je tako i ovaj put. Neko saopštenje može da vam donese izuzetno neprijatnu situaciju na polju financija, jer Uran, vaš vladar, diktira malo drugačiji tempo od onog na koji ste računali. Možete sve okrenuti u svoju korist, ali ćete morati da sačekate malo beneficniju situaciju na nebu. Horoskop zdravlje. Nemojte se zanositi jakim pićima, oni danas mogu imati nepredvidiv efekat i na vaše performanse i na vaše srce. Da se to ne bi dogodilo, odmorite se i izbegavajte povećanu fizičku aktivnost i preopterećenost. Očvršćavanje, masaža i pasivni odmor će doneti koristi, to je ono što će vam pomoći da vratite snagu i prebacite pažnju na pozitivne emocije. Horoskop ljubav. Danas će okolnosti postati povoljnije za romantične planove vodolije u popodnevnim satima. Do tog vremena, ne samo da će spoljašnji uslovi početi uspešnije da se razvijaju, već će se i same vodolije osloboditi tajnih negativnih iskustava koje ih opterećuju. Imaće priliku da organizuju sastanak po svom ukusu. Ribe. Horoskop opšti. U prvoj polovini dana neće sve ići po planu, ovo može uznemiriti neke predstavnike znaka.
međutim ribe koje vole i znaju da improvizuju, bit će zadovoljne, na kraju krajeva imat će priliku da se pokažu i postignu važne ciljeve. Prijatelji su spremni da pomognu na mnogo načina, ne oklevajte da ih kontaktirate. Druga polovina dana je mnogo mirnija. Pogodan je za rutinski rad i rješavanje uobičajenih problema. Moguće su primanja gotovine uključujući iz neočekivanih izvora. Bolje je ne žuriti u kupovinu, spontane akvizicije verovatno neće biti uspješne. Horoskop posao. Neko je ovdje dovoljno upućen u vaše probleme na nekom nivou, pa možete biti dovoljno skoncentrisani na posao koji obavljate kada imate dovoljno dobru zaštitu i podršku. Horoskop zdravlje. Ne preuzimajte puno fizičkog posla, ne samo da su nervozni, već i fizički slomovi. Ovog dana povoljna je umjerena fizička aktivnost, nežna ishrana i odmor. Zvezde savjetuju da ne preterujete sa brzom hranom i pokušajte da izbjegavate previše začinjena jela, to će verovatno pogoršati gastritis. Horoskop ljubav. Na današnji dan ribe lako postaju žrtve sopstvenih ili spolja inspirisanih iluzija, a ponekad i direktne prevare. U komunikaciji sa voljenom osobom u svakom trenutku može nastati ili se intenzivirati nesporazum, prepun trenutne ili odložene svađe. Preporučljivo je odmah razjasniti sumnjive detalje.